čekajte, no, odmah skandal na početku, hoćeš? Jel duži? Zvao sam mamu i ja jedan puta da dođe u emisiju, a ti si treba doći s mamom, si... reci šta. A zato što nije tvoja došla i moja je rekla neću nija da idem sama s vama dvojicom. Pozdravljamo tvoju mamu i što nisi došla. O, dobro, New York Times. Znaš koliko je New York Times? Znaš koji mi je najljepši? Oslobođenje mi je najljepše. Oslobođenje mi je najljepše vizualno. E, pa sada sjediš u oslobođenju Lavčina. To znam. Zato i kaže. Čitaj ga, Lavčina. Kad znaš da nemaš orah u džepovima, ti možda kažeš šta god želiš na ovom svijetu. A što nemaš oraha? A ja i Bogam vid pravi. Uzmi 2-3 oraha. Niti para, niti oraha. Kako se zove specijalista za rame? Ramolog. Ramon. Ramon. Što ćeš bez nade? Šta možeš bez Nade? Poslušao sam ja Nadina i Sevdalinke i... Od Topčagić Nade.